projekat se realizuje u okviru podizanja vidljivosti romske ženske mreže Srbije. Nosilac projekta je Udruženje Romkinje Osvit iz Niša, a projekat finansira UN Women. I osnovni cilj projekta je da se u više gradova Srbije na istu temu prikaže ista problematika Romkinja, jer znamo i sami svi da što je žena siromašnija, što je žena neobrazovanija, u ovom slučaju je u pitanju Romkinja, koja je više struko diskriminisana, njeni problemi su veći, ona je više nevidljiva u odnosu na ostale pripadnice ženskog pola. I ovim aktivnostima želimo da upoznamo širu društvenu zajednicu, da je Romkinja najviše obespravljena u celoj društvenoj zajednici, da one same kažu koji su to njihovi problemi i onda zajedno putem ovakvih okruglih stolova pokrenemo inicijativu za rešavanje tih problema, jer će one izneti svoje probleme, a na lokalnoj samoupravi je da rade na rešavanju problema njihovih sugrađanki romske nacionalnosti. Inače, projekat se realizuje u isto vreme u Beogradu, čiji realizator aktivnosti je Udruženje žena i dece Daje iz Beograda, u Nišu je Udruženje Romkinje Osvit, postoji inicijativa Doljevac, takođe svi u Doljevcu realizuju ove aktivnosti i normalno ovde vi ste domaćini u Pirotu Udruženje Roma Termine.